da je ovo prva zima da u Beogradu imam utisak kao da je proleće, a ne da stiže Nova godina. Ima ti se taj osjećaj? Pa evo, večeras je hlad, ali preko dana je zaista kao da je proleće. Dobroveče i vama. Kako to je da utiče ovako što se tiče dekorisanja kuće i to, jesi da ste to sve obavili? Ja sam sve izdekorisala, sve sam ukrasila kao i svake godine negde već početkom decembra. Prosto nekako uživam u tom, tim svetlima, u jelkama, u deda mrazićima i irvasima, ali moram da kažem da ova temperatura koja je ovako visoka preko dana zaista je vrlo ovaj, nekako loše utiče na ljude. Moram da vas pitam, vi ste sada je i vreme darivanja oko ovih praznika, kada je ta kupina poklona, kakva je to situacija? Da li volite kupina poklona i koga najviše da volite da obradujete? Ja volim da obradujem stvarno svoje drugarice, sve i one mene, dragi prijatelje, porodicu, znači sve ljude s kojima se družim i sa kojima sam dobra, naravno i ono svakodnevno smo zajedno. Svakako volimo jedne druge da darujemo, poklanjamo, tako da je to baš onako lep čin. Svaki dan nešto, sitnicu, ne to sad da mi izdajem, neko svaki dan nešto, izađemo kafu, pijemo, e, evo ovo za tebe ili čokoladica ili ruž za usne, znači nešto, olovka, ako su devojke u pitanju ili lak za nokte ili ako su muškarci, kutija cigareta, naprimjer, tako nešto simbolično, slatko, lepo. A kom se poklon najviše obradujete, u smislu što najviše volite, možeš najviše sebi volite da poklonite? Pa, kako iznenaditi indijer? Kada su žene u pitanju, mi uvijek samo garderoba, šminka, torbice, razno razne obuća, dakle to je ono uglavnom što nas zaokuplja, što nas nakit. I je li crno pa se ne vidi ili sve boje dolaze? Pa ja volim, ja nekako preferiram crnu boju, nekako mi lepo stoji, on svaki nedostatak pokriva, iskreno, da. Ali i nekako mi lepo uklapa se u sve. Mada volim i mlečnu boju, znači to mi isto ovako lepo stoji, crvenu. Evo, sada sam stavila crveni lak. A, kao i vaši, ovaj, na radost, kao vaši mikrofon. I Bili, kako planirate da provedete novu godinu? E, pa ja sam baš onako u nekom radnom tempu i bukvalno ću 31. decembra stići iz Cazina. A već 3. četvrtog radim, 4. sam opet ovde u lavašu. Tako da bit ću premorena, ali ću 31. biti sa porodicom kući. Svake godine je to ovaj običaj kod mene. Retko kad radim za novu godinu. To je retko za vas pevačko, glavno vi pevači svi radite 30. Svi, ali ja eto nekako jako retko radim za novu godinu. Uvijek sam kući, porodični ili negde odputujemo, ali 31. decembra je nekako uvijek kući. Ja uvijek radim ili 30. decembar ili 30. pa prvi, a 31. je uvijek kući. Neko, tako. Taj dan je nekako odvojen za porodicu. Pa jeste. Prosto sam od početka karijere nekako volala da sam za te praznike, za Božić, za novu godinu, da sam kući sa porodicom. Volala sam prosto da dete moje bude uz majku, da ne budemo na putu negde. Kako onda izgleda 31. kod vas u kući, s obzirom da većina vaših kolega bi nam rekla, bio sam u prevozu, došao sam, izašao na binu, otišao da spavam, kako kod vas? Kod nas je ono pijama party. Mi smo obučeni onako po kući, casual, patofnice, dakle imamo svega i svačega, džekonija svih moguće, što god može da se uzme na trpez, da se stavi to, imamo od raznih salata do pečenja, do pića, znači do hlebova, razno raznih, čak i pice pravimo, tako da onako sve to volimo da prosto bude bogat sto i dočekamo ponoć, naravno, nazdravimo šampanjce, poželimo jednim drugim sve najlepše i onda idemo po jedni drugima, ono, prijatelji, komšije, jedni drugima čestitamo, zdravimo se i tako. To je lepo. Moram da samo pitam, da li ima neki poseban specijalitet koji onako Indira voli da spremi za novu godinu? E, pa svake godine nam je nekako, uglavnom nam je, pošto je moja snajka iz Moskve, iz Rusije, ona uvek pravi rusku salatu, ali od piletine. I to je stvarno lepo. A ja volim mimozu. Ne znam zašto, ali ja sam neko ko baš voli mimozu. I to volim da je ja napravim, zato što je onako najmanje dam tih raznoraznih pikanterija. Ne volim baš da ima mnogo svega, volim da je onako malo, što se kaže, više veganska, mada ne može biti veganska, a light varijanta, tako je. I možemo samo ovu čestitku za sve naše gledalce i neku lepu želju za 2024. godinu. Pa ja svim dragim prijateljima, dragim ljudima širom planete želim da budu zdravi i srećni. I kao što moja pesma kaže, budite uvek kao zmajevi, a za celu planetu želim da bude u svetu mir. I da nema stradanja, da nema ovih samoubistava i da nema nedužnih ljudi i dece koji izgube živote bez razloga. Hvala. Hvala. Hvala vama.